Veliki pozdrav svima, moje ime je Milan Nestorović. Da ne bi video bio kilometarski, odmah ću da pređem na temu, mada o ovoj temi bi mogli da pričamo danima. Prvo i osnovno kod multilevel marketinga, to jednostavno moramo svi mi da shvatimo i prihvatimo, to je ključna činjenica, da ne može da se očekuje neki rezultat ukoliko nemamo saradnike. I samo da podsjetim da izreka koja kruži u krugovima uspešnih marketara je: bolje je po $1 od 100 ljudi nego ceo dan da radim za $100. Moje mišljenje, a i u praksi se pokazalo da nije potrebno biti 5 godina u multilevel marketingu kako bi bili uspešni, kako bi imali dobre rezultate. I to ćete se uveriti na kraju ovog videa. Ja sam se lično vodio tehnikom da je bolje popričati sa nekim 2-3 sata pa i duže o nekim neobaveznim temama nego da to vreme potrošim na postavljanje reklama u Facebook grupama. I imao sam sjajne rezultate. Komentarišite tuđe postove, lajkujte njihove postove, povezujte se i spajajte se sa ljudima, pričajte sa njima o neobaveznim i svakodnevnim temama. Pričajte o skijanju, o vremenu, o politici, ne znam, o fudbalu. Ima milion tema kako biste započeli i vodili konverzaciju sa ljudima. Pa na kraju im ponudite šta imate. Kada ostvarite prijateljski ljudski kontakt, nemojte samo da im zalepite link na chatu i da očekujete da oni sami sve urede. Jer nemojte nikada da zaboravite da iza chata sedi čovek, ljudsko biće, a ne robot i mašina. Napravite Skype, nabavite mikrofon, pozovite ljude da se čujete jer ćete tako ostvariti prisniji i bolji odnos. Ja sam imao situaciju da posle 15 minuta razgovora sa čovjekom zaključim da jednostavno da neće raditi posao koji planiram da mu ponudim, jer sam shvatio da sebe neće moći da pronađe u multilevel marketingu. I ja pored tog mog zaključka koji se ispostavio kasnije da je tačan, nisam odustao od priče sa njim, ali posle 3 sata razgovora njemu je sinula ideja da on poznaje jednu osobu koja bi mogla da radi posao koji ja nudim. I rekao mi je da će obavezno da me poveže sa tom osobom. I možete da pretpostavite, ta osoba je jedna od mojih jačih referala. Jedan dečko mi je rekao: Milane, ja ću ako treba da lepim reklame na banderama samo da bih uspeo u ovom poslu. I verujte mi, taj dečko je jako uspešan i zadovoljan poslom koji radi. Sa jednim gospodinom sam radio danima kako bi ušao u posao koji nudim. Bilo je prilično naporno, moram da priznam. I on je ušao u posao, ali nije napravio neki značajan rezultat. Ali je doveo dva člana u njegovoj liniji, ali jedan od te dvojice doveo je za mesec dana preko 70 ljudi, što je bilo dobro i za njega i njegovog prijatelja i naravno za mene. Ima ovakvih primjera na stotine, ali onda bi ovaj video stvarno postao kilometarski, tako da ću ovde stati sa primjerima, ali moram samo još da kažem, probajte sa ljudima iz offline života. I tu sam imao isto sjajne rezultate. Razmislite, možda možete da postignete dogovor sa nekom humanitarnom organizacijom, sa nekom crkvenom organizacijom, sa nevladinom organizacijom. Možda sada pomišljate da sam lud, ali kada malo bolje razmislite, vidjet ćete da ovde ima prostora za rad. Ja bih lično tako nešto radio 100%, ali trenutno mi poslovi idu kao ludi i za sada jednostavno nemam vremena za to. Ali evo, pozivam vas da razmislite o tome. Na početku videa sam rekao da nije potrebno da budete jaki vodeći tim lider da bih imali sjajne rezultate u multilevel marketingu. To je vrlo jednostavno za objasniti. Ovde imamo matricu 2x20, što znači da je potrebno da svako od nas uvede po 2 osobe. I možete sami da zaključite do kakvih rezultata ćemo doći u veoma kratkom vremenu. Nemojte da vas zavara jednostavnost ove rečenice, jer upravo ključ uspeha leži u ovoj rečenici. Ne postoji niko ko ne može da uvede 2 osobe u program. Jednostavno ne postoji. Postoje samo izgovori kako to ne mogu da urade. U to sam 100% siguran. Evo, pozivam vas da malo razmislite i o ovome
i vrlo brzo ćete vi koji imate slabije rezultate povodom nalaženja ljudi uvidjeti da je ovo istina. I ljudi, jako važno je da nije dovoljno da samo vi pogledate ovaj video, nego je jako bitno da ga podelite svim vašim članovima i da ih zamolite da i oni to isto urade, jer na taj način ćemo svi imati po ta 2 člana i odraditi što se od nas očekuje kako bi došli do odličnih rezultata i neverovatnog uspeha u MLM poslovima za veoma kratak vremenski period. Toliko od mene za sada. Hvala svima puno na strpljenju i veliki pozdrav od mene.